Bravo!
Ali neko se pre toga uvalio ispred njega, iskorak, uvalio mu se prije, ali Pantića pa... A! Sve je uradio. A! E, a znaš kako ću kad se stisni, sve s nami.
je počela buto do šuky na to první kolo. Tak to si bylo vám na slobu, ale já však lejte. To nám by to... šanse da nisi išao. To se uzda i buzda. To ide ovo, vidio, u Vranju, u 79. minutu zbog vremenskih nepogoda, sudija Vasić je značio kraj meča. Pošto je pobednik već bio poznat, niko se nije pobednik. U 11 minuta. A koji rezultat je bio? 3000 ljudi, bro. I sad treba dođe neki miliona, koji imao 300 gledalca kako znači da to. To se kažu, Surdulica je malo mjesto za puno zrake, ali zato je zrenje mi veliko mjesto. Ja kuše kuje. Ja vidimo se. Vidim se. Ja sam da. Ja već ti vidiš. Kad ima? U sebi. A ne, ti pripeš. A ti izađe. Kaže, ja ga vidim ti da ti čekaš. Ja ti dam ga i da me čekaš u kuskonacu. Pa vidi, to bi bio vrhunac svega. Kad bi ti rekao, e, ja dolazim dan kasnije. Ku, ku. Može ti ti se da boje na mene. Pa koliko smo što nas... A? Još ja im napišem igre u kutu. Ti idu na svoj dnevno. Ja! Još! Suka! Pasa! Ja, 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 ja! Ajde, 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 ajde,
znaju. Kakvi su bili ovi? Bio dom. To je bio gol. Ko je branio? Znaš ko je dao gol? Sve bolje na trenizu je stavio. Široko, široko. Žalio sam. Bravo! Bravo! Bravo, Sad
A ja ne mogu da jesam. Zato mu je izašla grozna. On se zašto te boli glava. E, on u nedelji samo nije pričao pa sa ovih 90 minuta. Sve. A on mislio će da mu se očane pove. Ja krenuo da vas ulože nešto nije nastilo. Sad u kofiću i 20. Može shvatiti jer ono je u kome se je zavljeno da moja. Sam rekao kjeci go go. Sam rekao ja sam znao da je vodno kjeci. Ja sam stigo da bi go. Ovi su s lokom dali Boži bar iz noža. Ovi iz kjela ispada iz noža. Kako su dali Boži? Ja bi sam ništa odigo. Priču koje je što treba da to nije da pogledamo da je kjerovi. Ja sam poslije put izo pare, no to... Uvijek, začekam to. Uvijek, moram gledati kad je vlad bez, da li prvi i drugog ruku, vrati.
da li je kondukcija Neptuna ili Merkura? Dobrali smo se sa cenom. 2000 cena. Da mi imamo na četvrta ljudi što je kondukcija. Bravo, druga. Daj ga, be! Evo! Ovako, ovako je ovo promašno po tim zemlju, ne isto je. Pa je vratno bilo 0-0. Bilo 0-0 na zemlju, to je 5-0 sa sve u ozom. Kada se biče Beograd solovo, bilo 4-0. Bilo je 4-0. Što ti je u zemlju, na desku zemlju? Kada je govor bio o Dominusu u Jesenim godinu? Otišao zemlju. Da, sad ovo što je branio danas, on sada gol. Institucija, odbranio. Ima ruku, brate, brani, na šalke, ima da se nis potrebno. On vini, ti drugo da se ugor. Goma kakav je, ovo treba da se pola da pomoći. Da, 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 i 16. Evo ti ga okolo, masa, ajde. Ne reaguje čovjek.
Za te ekipe.
Treba tako imati budu, tako da se ne može Nema više mjesta u zapisniku Losti, što se. Kuća rada se ne Yeah, so that's...